koja po ovoj akciji koja se organizuje duži niz godina u Pirotskoj gimnaziji i odziv je neverovatan. Ova akcija ima za cilj da podigne malo svest o zdravoj ishrani i takođe da se pomogne Crvenom krstu, da pomogne narodnoj kuhinji. Takođe ova akcija se organizuje, ove godine su uključeni i profesori u tu akciju, do zadnje niz godina uključeni su samo učenici, ali ove godine i profesori. Ovo je sve u sklopu Međunarodnog dana zdrave hrane. Tako je, Međunarodni dan zdrave hrane bio do 16. oktobra da se obavi akcija, ali zbog brojnih ekskurzija i brojnih aktivnosti ovde u školi nismo mogli da ga održimo, pa smo odlučili što pre da ga održimo. Ono što je interesantno je da ste ovog puta sakupljali i novac, pa ste kupovali voće i povrće. Tako je, pa odlučili smo da učenicima smanjimo ovaj posao i zamolili smo ih da ako nisu mogućnosti da, ne znam, na velikom odmoru odu da kupe ako nemaju vremena, zamolili smo ih da daju novac i mi smo od tog novca otišli da kupimo sve potrebno voće i povrće. Pretpostavljam da ste bili u kontaktu sa predstavnicima Crvenog krsta, odnosno narodne kuhinje, pa im i znate šta im je potrebno, šta sve ovde ima. Tako, ovde možete da nađete bukvalno sve od pomaranđi, mandarina do krompira, luka, zelenih salati, sve što je potrebno da se spremi jedan zdravi lep obrok. Oni će danas doći i pokupiti to? Tako je, danas u 4 kombi Crvenog krsta će doći da pokupi. Prošle godine nisu mogli sve da iznesu, trebalo im je sat vremena da pokupe sve. Očekujete još hrane da pristigne, druga smena samo što nije stigla? Da, ovo je samo za prva 2 časa u prvoj smeni, a kamoli pa tek do 4 danas.